Znate kako, kada imate dobre kolege oko vas koje vas dobrom glumom pre toga uvedu u atmosferu i neko stanje, onda je vama lako da vi ispripovedate nešto što imate. Jer okolo cela ekipa radite neke scene na tako uverljiv i istinit način da posle to pripovedanje kada dođe nekako iz čiste neke emocije koju ste dobili od kolega. Zato je gluma, tenis nije igra pojedinca i nije igra pojedinca, jednog čoveka. Tako da nije bilo teško što se toga tiče. Ja moram da dovedem sebe da mi prija na sceni. Mislim, moram da čeprkam. Da mi nije prijalo, neću da slažem, bit ću iskren, ja bi otvorio neku svoju glumačku fioku, pa bi se opet trudio da to izgleda kao da mi prija. Mislim, prosto morate da izađete pred ljude, neke da pokažete nešto, ne sme da izgleda kao da mi ne prija. Neće biti istinito, neće biti iskreno i onda urušavam te neke svoje deonice na sceni.